današnji video je bio jako, jako dobar za mene zbog toga što sam ja postao bukvalno tata Regiji i Pokemonu. Jednostavno živjeli smo u jednoj kući i morali su naravno mene da slušaju, ali logično to nisu radili, zbog toga sam ja morao cijeli video da ih ganjam. Šta smo radili, kako smo živjeli i kakve su sve ludosti radili Regiji i Pokemon dok su bili moje djeca, saznajte gledajući ovaj video do kraja. I kliknite sad like ako želite da pronađete nacrt 100 euro. Idemo u video! Joj, da vidiš, sine, ja sam istu ko nekog malog. Ubio sam ga od batina. Može bavati. Jel tebe ko dira? Pa dira me s ovom. Ha? Dira me s ovom. S čime s ovom? Kakvom s ovom? Bosanskom i hrvatskom. A šta znači s ova? Sova znači prduknja. Pa da. Ti nis mali normalan. Jezus, ti moj brat, ali ti ješ brate glup ko točak. Pa ja sam glup, ali ja sam pametan. Ode, let spavat, haj zađi sobe. Hajde, sad ste upci. Ne, haj zađi sobe, lohajde. Neću. Haj, ustani i... Havaj, neću. Havaj, i izađi, i sobe. Moj, mrš tom. Aj. Ti još meni srednji prst pokazivat. Sam vam mogu radit ću već. Šta je ovo? A? Šta ti ležiš po podvi, još se nahladiš, pa ja te ne budem ganjao po bolnicama, jesi me razumio? A brat me bacio, onaj, izbacio sebe. Šta on onaj glumi? Pa izbacio me, samo. Amo sačkaj, šta on glumi, šta on ima koga izbacivati, jel on živi pod mojim krovom? Ili ja živim pod njegovim krovom? Ustan gur, ustan krur. Ako se prehladiš, ja te neću ostati po bolnici. Šta vi mislite? Da ste vi neki mangaši? Šta i... Dje, šta su htio krivudet, ko rijeka? I šta će ta puška? A ne daj Bože se zaret ti rekao, babo, babo, daj mi nuna. Tišina, vi ćete mene slušati, jesam li ja vam tata ili nisam? Jesam li ja tvoj tata? Šta hoćete vi? Šta je? Šta je? Šta je? Šta si tu radio? Sad, da Bog... Sad nema, nješ jest, 200 dana nješ jest. Tu da ležiš. Ja vidim šta hoće ovaj mudonja. Alo? Mudoni? No, Bosna je Hercegovina. Što išćeravaš ti? Nemoj mi let... Šta išćeravaš ono djete iz kuće? Pa vidiš da je najnormalno djete. Ko je na... Ko je jes da je moj brat iz ga rodio, ovaj ti iz ga napravio. Koga je rodio? Vidiš da ti nisi normalan nikako. Ja zašto te šaljem u školu, a ne znaš ni ko je koga rodio? Ne znaš ni ko je ja ga rodio? Pa, jesi. Šta je? Šta je? Pa šta je, vidiš da je glup, ja vam kažem, hajde zađi, neće da izađi, pokazujem je srednji prst ovde. Alo, nemoj mi da te čujem. Tišina, aj. Ja sam tu da njega blanjam, a ne ti. Nemoj će me nervirati. Znaš ti ko ti je otec i kako? Znam. Ko? Onaj panđukin. Ja sam ti otec, ja sam otec, jesi me razumio? I tišina. T-I-Š-I-N-A. Dobro. Imam li vam zemlju, onu u koju ćete progutati? Nje. Šta ste to radio? Što? Šta meni? Nje. Jel meni? Nje. Nije, od čačkalca. Jel meni? Nije. Dođi ovdje. Ovdje dođi. Ovdje. Ovdje dođi. Jel meni? Nije. Nije, haj dobro. Izvini, haj. Nemoj da sam čuo više, a da ste se posveđali, ni ti ni on. Mulec jedan. Mulče sti. Što ti slušaš? Što ti slušaš? Jesam ja rekao da ideš usom svoj. Usom, hajde. Usobu, haj. Eno, viđa igračaka, dao sam 1500 eura za ne igračke. Što se ne igraš? Imam pušku. Nosi pušku. Gdje, nemoj mi dreći tuda, nemoj mi revet. Ko, konj kakav? Gdje, umir se, djete, drago, gdje, umir se, nemoj da te čujem ja. Nosi tu pušku. Šta, mene izrafalo, jel? Nemam tu pušku. Gor, leć, igraj se fino, ko sva normalna djeca. Šta? Toga nemaš ništa. Hajde, ustaj gor. Nemoj više da sam čuo da se vi zašto svađate, jesam me razumio? Ni ti Pokemon, ni Regiju, jesam me razumio? Ruže su upadale!
ruže su padale, kao jabuke sa drva, i nisu znali ko je, samo su rekli, jabuke, so, oj, oj, ko me ošno, oj, ja imam duhove u ovoj sobi, ja ću reći tad, ovo sve išćera odavde, možda i sama ruka od gitare me boli, ajmo, jabuke, su padale, cijeli dan, i kiša je padala, i sunce je padalo, aj, aj, evo opet me neko ošno, aj, tata, aj, evo opet me neko ošno, joj, da mi je znati, kad se niko sakrio u moj sob, da ga ja ne tučem. Ajmo opet, ali možda opet grč od gitare, pa... Jabuke su padale, sunce je padalo, zemlja je rastavljena i kiša je pukla, la, la, la. Oj! Aj, ko me ovo ošnu! Aj, ode mi kičma! Aj! Ima koga u sobi? Da ga ubijem ja ovdje. Imam ideju. Jabuke su padale. I sunce je padalo. Zemlja je rastavljena. I zator je propao. Joj, imam hit. Znači, ovo će biti glavni hit ovdje. A, joj! Ja sam glup, ali sam pametan! Ja sam glup, ali si ti glup! Ja sam glup, jel onaj moli normalan? Jel onaj moli normalan što re... Ja sam glup, ali si ti glup! Ajoj, moli što djete... Ja sam glup, ali si ti glup! A sad smo se počeli udarati. Ja mislio, brat! Nek mu ne tri puta, četiri, ja rekao da nije neki duh. Op! Znači, počeli smo taju tući. Nije, bogam, neko me tuče ovde! Šta to radi, šta ti to? Pa gard! Gard, kakav gard? Pa... A ja ako te gard nem, teb ne pomaže ni jedan gard na kugli zemajskoj. Sam razumio? Aha. Saš ti vid gard? Nemoj, molim, ja nisam što, ja mislio neko drugi, ej! Saš ti vid, sine? Nemoj! To je udriga. Gdje si ti krenuo? Krenuo WC. Aj bježi u sobode ja. Neću boga, on malo tu ubijem. Možda satrem tu pušku? Ajme bih imam bus rad kada će ovdje. Haj onda, haj. Hajde, kako ćemo, papir, kamen, ne? Znaš li oni igrat? Ne znam, kako ide? Papir, kamen, ma, ka, ze. Pobjedio sam. Ko? Ma... Jeć. Marš! Otmavaj! Otmavaj! Bježi! Otmavaj! Probavaj vrata! Otmavaj! Marš! Otmavaj! Marš! Otmavaj! Marš! Razbit ću vrata, ali imaš 3 sekunde! Trip! Ti razbi, ti ne marš! Javi! Dva! Tu vadan! Ajo! Jesi li se udario? Jesi glup! Baš si glup! Fuj što smrdi ovdje! Ajde ja odmah po tatu, znači ima da se pripremim jaju, no odmah, znači ima da prebijamo ga, ko da se ukupo bokite, znači ima da bude mrtav živ, znači mrtav da Bog da ist, znači ima idejnje mu reći, znači ovakav, znači bit će ovakav, eto, mrtav i kraj,
Tata, ne da mu WC, ne da i ne, znači ništa. Sad ćemo biti ne da li ili da. Mojima da ga ja ubijem, ako treba zakopati ga u grobu. Dobre, gde je moj pinj, šta štiju? Pa imam pušku. Kako je to puška, gde mali mir se, nemoj satim se samo, kako su to puške? Pa po normalne. Sad čekaj da ja vidim, je li to istina ili to nije istina. Hajde, nemoj biti dosadan! Konju je! Sačekaj, sine, samo tu, imam ja neki posla, vamo. Nemoj, molim te! Ma, sad masakrimo njegov odma. Ajde! Da ga prepade, ma viće! Braće, moja mila. Jednom ćemo ovaj tata, kit, mora skriviti svu, aj. Oj. Joj, ja mislim da sam istrao 10 govana. Gdje si, brate? Što je? Što ti hoćeš? Ma ništa. Ej. Ej. Jess. Jess, evo te ovde, Jess. Uj, moli. Daj vamo tu pušu, sad neš imat nikakve puške. Ma što? Šta je ti, mali serunja? Pa izvini, brat. Šta je bilo? Pa je uprosti za ono što sam tu radio. I šta ti sad hoš? Pa mogu li te zagrliti? Neću. Hajde, molim. Neću. Ti s mene puto. Sve ću ti prostiti. Zbog tebe sam dva puta bio odbijen od babe, tamo u WC-u i odik si sviro. Sve ću ti prostiti. Sve ću ti prostiti. Aha, uprosti. I ti šta, i kad sam mi zagrli, ti hoći ti ja dati pušku. Hoć bogam, nemam više pušaka. Ja ću bacit s prozor pušku. Nemam više ni jedne, bogam. Haj, dobra, haj, evo, zagrli. A stani, imam ja drugu pušku. Nemoj! Aj! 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 Marš iz sobe! Uprosti, uprosti. Šta je ti, daj vamo ovo, šta je? Šta se ovo dešava? Šta je? Šta je? O, izvini. Šta vi glumite, djeco, draga? Šta vi glumite? O, on me! On me pucao! Šta vi glumite vi? Šta vi mi? On me pucao! Ja glumim! Tišina, vi ste mi počelo zadnje prst, zadnje vrijeme, njeke srdnje prste, evo vam. Viđaj ovo, viđaj, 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 druže, viđaj. Mujte mi se. On je mene prvi počeo pucati! Halo? Šta je? Šta je to, Bog? Ja to neću! Neću! Ne, da ne, možda onda ako nećete ovoga da vam napravim u WC hrane imam. Kakve? Fuj! Kakve? Imam hrane neke fine. To bude ovako smeđe. Fuj! I onda to... Pa to su govna. Fuj! Dede ja. Ti nisi moj brat, idu se usled. Vi niste djeca normalni nikako. Da li vi razumijete šta znači, evo, tata? Ja sam vaš tata. Šta znači tata? Znači baba. Ako sam ja tvoj tata, ti mene moraš da slušaš, moraš da... Moram da te ubijem. Počeli ste biti lopov u zadnje vrijeme. U zadnje vrijeme mi odgovarate. U zadnje vrijeme mi... Hoćete li vi mene slušati, hoćete li vi jesti? Hoćete li da idete vani kopet bale? Onaj kopet bale. Kopet bale! Bio sam u školi i bio sam i kod tvoje učiteljice. A ja imam 500 da sam vrijeme. Imaš ti sve pece. Ti imaš sve pece. Ali daj ti meni reci jedno. Tako. Što si ti nosio petarde u školi i na času bacao petarde, nasljednici pod noge dole? Nasljednici dole, sve popucalo. Što si nasljednici bacao petarde pod noge dole? Ženi sve mali dole rupe, Bog te neće podvajati. Ja došao u školu, kada je žena, ovako žena, breće on ga tvog malog, sve mi nješto dole podvaljivo. Što si to radio? I to uzeo, da je uzeo, što nisi uzeo ne petarde? Nek je Bog mu dao. Šut ti, do tebe ćemo doći, šta si ti radio, to nije moguće. Ide fino, promakaj se. Hajde suzo one petarde što sam tu uzeo za novu godinu, one zelene mače. Ali ti suzo one krajiške, Bog, stvorio voća petarda, pukla. Eno, ljudi gore, baljerom u kokće je ravno i temelj čovjek pomjerio. Što si to radio? Pa bilo mi da sam moj drug rekao, hajde sutra ponesi petarde. Ali moj pomjer, moli ženu je dolu rupa, moraš auto parkirati, Bog te stvorio. Vi niste normalni. Nije, ovako mi je učiteljica. Rečepe, nažalost, nisi učio, dobio si jedan. Jasno. I trebao si fino reći u redu, dobio sam jedan. Nema, tu je petar, nema pod noge, nema tu.
Bog će stvorio žena mali... Aaaaaj! Udar pa kuća ću! Neću vada to jedan. Fuj. E sad, da smo došli kod Alega, piše. Ti pišo! Šta si ti ono uradio? Šta je sad uradio? Šta si ti ono uradio? Koji? Nemoj vik! Jedemo, nemoj frket nos! Depo, makni se vam, fin. Ja došao u školu, vidim tamo radi WC. Ali nema ovaj učenički WC. Nego ovaj učitelja. Gdje smiju samo učitelji ići u WC. Gle kako već zna, gle kako se već smije. Ja rekao, Rade. Rekao, šta ste me zvali? Kaže, pa vidite tamo onaj WC. Tamo će nas izaći ono 5000 eura. Pa rekao, šta ja imam? Gde fino, isprav se. Kakve ja veze imam sa WC-om? Vašim WC-om. On ošao malo u WC i sve pipe potrao u WC. U WC i sve pipe potrao. Nisu lapio. Pa sad vi ljudi normalni. Pa vi kakvi ste sad, vi ćete za godinu dvika napati 18, ja ću vam ići u posjetu po zatvoru. Tato se mora boriti. Moj više da sam čuo i jedan problem i da ste... I dva, i tri. Nemoj više da sam čuo jedan problem da je od vas ko uradio, jeste li vi mene razumili? Dobro, četiri i pet. Gde mir se? Bude li još jedan problem? Da sam čuo. Sami ćete sebi ići kopati mezavu. I sedam. Grob. Znači sami ćete ići sebi lopatom iskopati grob. A možda ti. Šta? Iskopati. Ja idem sad da spavam. Znate li, jeste li čuli za ovu riječ? Slušaj sad ovo. Kumpir. T-I-Š-I-N-A. Šta je to? Kumpir. Tišina. Dobro, hajde im vode. Kumpir. Tišina, ja ovdje da spavam. Kumpir. Brate. Ah! Ne! Ne, otvori, otvori! Što glumiš ti, budalo? Što vi glumite? Ništa. Što radite vi? On je sve kriv, on mi je rekao da te udarim. Ko, nemoj, nema ništa glumiti. Adu, pali, pakuta, ovaj. Paš ti vidi svoj, bog. Aj, aj! Bog da ti poginu. Kud se napravi, kud sjede sa mnom ženom u krevet. Da bog da umro i ti i tvoje. Dajde, mali, da ja vidim. Šta je to? Šta ti radi? E, baci još. Šta ti znaš što igra je bilo? Ko je? Zabio prvi go. Ko je zabio go? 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 Ode majica. Igraj sad ovdje opet. Igraj ovdje opet, niješ me ti pobijeti. Niješ me ti pobijeti. Ja ovo kad sam igrao mi nisam znao šta je tu. Piješ o jedan, gledaj ga. Ja sam do juče te presvlačio, i moj pamet te već. Ide se. Koji moji, gdje mamo, gdje ja? Ta, šta je ovo? Što je ovo, da ti je jedna boga? Znači kada je? Što ti je bog ti? Ajde, daj mu majku. Jej ga. Pazi ga. Joj, tada ti gubiš. Nemoj mi rad to. Nemoj mi to rad. To radi nemoj mi... isto. Šta me napadaš? Pa napadam, ko mi jedan? Ali nemoj me napadet. Napadam. Nemoj me napadet. Ti zovem policiju, komunalnu inspekciju. Igraj. Sjed dole. Gde igraj ako što igrat, bojiš se igrat, ne znaš izvest na ovu. Gle sad ovo, jak sam kao NATO. Gle, ne moraš me. Broj, gle sad ovo. Gle sad sine ovo, šta ću ti raditi? Nemoj moti me tlopte! Nemoj me napadat, halo! Dobre, evo to je to. Saš vidite te za mjeg gov. Gledaj moju golmana, gle sad ovo. Gledaj podepon. Gledaj ovo što mi je podepo. Čije su ovo pare? Oj! Šta je ovo vamo gore? Šta je? Šta je nešto gledamo vamo gore plafon? Nemoj da ja pucam. Da ratujemo, ha? Što je sad bilo? Što je ono dole? Nemoj me pipać! Da. E, zvaći tat onda! Zvaći tat! Šta si to našao? Našao moje pare! Tvoje pare! Ali me nije ispala iz džepa! Mada nije statine! Nije statine! Tata! De, dobro je samo da ja i ti ovo imamo. Moram što? Pa, bolje da ja uzmem nek tata. Pa dobro. Pa da. Pa dobro, no je moje. Halo, zajedj tato! Pa moje, ste rekao dobro! Pa hajmo da podijeliti. Kako? Pa hajmo. Imam ja ideju. Kako? A neću. Hajmo ti da zvati. Nemo, ja sam mi našao noći moje, znači pa kada? Pa ja sam mi vidio! Pa nisi uzo! Pa vidio sam mi! To mene zato...
Imam ja ideju kako ćemo. Kako? Imamo ovde 6 ovih loptica i ko pogodi, ono, ko bude imao više na kraju poena, taj osvaja ove pare. Svaka ova kugla nosi jedan bod. Imamo 3 pokušaja, moramo. Hoćete bubiti. Hajde. Ja ću prvi. To, jedan. Nemoj ti gađati! Hajde, već sad potrošu jedan. To! Dva! Daj! Dobro, borio sam 2, hajde ti sad. Aj, aj, ja sam pobjedio! Ja sam pobjedio, hajde, hajde, hajde! To, pobjedio sam! Pobjedio sam! Taticu, taticu! Hoj, reći, smo svi dogovorili, meni baš bilo briga, hoj, reći! Moje spare, pusti me! Moje spare, mi pare, moje su! Dečki, da neko nije od vas vidio, izgubio sam 10 eura. Koliko su to pare? Tata, ovo nije moje, to je njegovo. On je to našao. Pa, tata, on je ti je ukrasto moje pare. Nije, to su njegove. Jesi, boga mi. Nije. Jesi. Nije, ti si rekao, to su moje. Jesi. Ne, ja nemam. Jesi. On je rekao, on je našao pare, sam rekao, gdje finu vrata. O, laže, laže. Boga mi, laže, nemoj ti meni. A znači tako? On je sve uzo. On je sve. Znači tako, tu pišo mali, piškasti, piško će mi linsi, mi će mi linsisti. Jel? Kradu se pare, šta ćeš zabiti za godin dana, ukrećeš mi imanje, prodet kuć, sve. Aha, jel to, šta je sad? Jel to bilo? Mislim, ljudi, sad, na ome kad sam ovo vidio da ovaj video završava, stoga ostavite like ako želite nastavak da znate kako će, kako živi ova familija. Ali ja mislim da njih dvojica sad neće da prežive, ali vi ipak ostavite like i preplatite se na ovaj kanal ako želite još ovakvih brutalnih videa. A ja imam posla, inače tamo možeš to snimiti. Evo, gdje sam? Gdje sam?